Šumareva žena je ceo dan uzdisala. Da mi je da imam jednog sina, pa makar i bio mali kao palac. Najzad je dobila sina, i to veličine palca. Prozvaše ga Palčić. Godine su prolazile, a on je ostao mali. Ipak, bio je vrlo pametan i pažljiv. Jednoga dana trebalo je da majka ode kočijama po oca, ali iskrsnuše joj neke obaveze. "Idem ja," reče Palčić. Izgledalo je nemoguće da on tako mali drži uzde. Ipak, mališan brzo nađe rešenje. Uvuče se u konjsku grivu blizu uva, tako da može šaptati životinji kuda da ide. Prolaznicima se činilo da je konj toliko pametan da sam zna svoj pravac. Vlasnik cirkusa je hteo da ga kupi. A kad je saznao da to mali dečak vodi životinju, on požele da kupi i Palčića. Njegov otac je rekao da ne želi da ga proda ni za sve pare ovog sveta, ali dečak ga ubedi. "Novac ti je potreban, zato ga uzmi, a ja ću da se pobrinem za ostalo." Čim je ugrabio prvu priliku, Palčić pobeže iz cirkusa. Onako malom nije mu bilo teško da se sakrije. Putovao je neprimećen u kočijama raznih putnika. Ubrzo je stigao pred kuću svojih roditelja. Kada su ga ugledali, otac i majka srećni pojuriše mu u zagrljaj. Obećali su mu da se više nikada neće razdvajati.